Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu i dobro mi došli u moj čošak. Ako vam kažem da inače ovako stoji, slagala bih Boga mi. Znači nije, tu je haus, evo ovamo su moji rokovnici koje ja volim, u kojima konstantno nešto pišem, šarkam i tako dalje. I onda je tu fino neki kreativni nerit, moram da kažem, ali ne bi imalo smisla sada da vam to prezentujem tako, pa onda samo malo rasklonim, stavim ukrase i da to izgleda kao neki lijepi kutak koji je uvijek tako. Imam lijep povod što vam se javljam. Dakle, to kod mene izgleda ovako, mogla sam snimiti nešto, aha, mogla jesam, i sad to ispada, jel, eto ga, nije Boga mi, nego obrve. Nacrtala sam obrve. Dok sam nacrtala obrve, onda fino šta ću da obučem. I onda se sjetih u stvari što zaista želim. Enisa moja krojenje šivenje na Facebooku, ili Nurli Duša Ezelska, je u jednom trenutku šila haljine, šila neke abaje i dok sam slikala neke flower boksere za slatki cvijet, pojavila se ona kao njena prijateljica i zamolila, eto, bili ja obukla neku haljinu čisto da je na meni uslika i da je objavi, što da ne, i tako je krenulo to neko slikanje između nas dvije. I jedan dan, jedan prelijepi dan, moja kona Alma i Enisa i ja smo se našle na Vrelu Bosni da slikamo nekih, pa jedno desetak, 15 haljina. I svala od svih tih nekih haljina koje sam oblačila na sebe i koje, hajde da kažem, neke mi lijepo stoje, neke nisu moj stil, ovu haljinu kad sam obukla, ja sam se toliko divila. A kako je lijepa, a kako je lijepa, a mašala jest lijepa, baš mi nešto legla mi je, a ne volim volane. Znači, ona je sva na volane. I na kraju tog slikanja meni Nisa kaže da je neka sestra rekla da se ova haljina pokloni meni. Koja je sestra, ja ni danas dani ne znam, ali evo taman divan, divan način da ju se zahvalim, da zadovim Allahu da ju namiri na dunjalku i na ahiretu. Uglavnom, ja sam dobila prelijepu jednu haljinu. Ja ću taman rekao da, da nju obučem. Marama inače providna, jel te, da ono ne bude sve, jel, lifestyle. Sve tip top nije. Marama je providna, ali može za ovu priliku, ne vidite mi s ove strane gdje mi se, gdje mi se vidi sve. To bi bila ja, jel, Hadžera u pravom svjetlu. Javljam se s jednim povodom, a pričam vam o haljini. Nema veze. Ovako, kada sam napisala prvu knjigu, jel, izdala je, Allah je dao da je bila korona i nekako su popustile te mjere, ali sama činjenica da u jednu veću prostoriju može da stane ili smije da stane 30 ljudi je meni bilo okej, no. Ne mogu da radim promociju. Evo ja samo sad ovog trenutka ću nabrojati, za 30 sekundi ću vam nabrojati 60 ljudi koje bih ja pozvala, jeli, da budu na toj mojoj nekoj promociji. Tako da nisam, jednostavno nisam mogla da se odlučim i da kažem ok, idem, evo radim promociju. Ne mogu da radim promociju, ne želim mali broj ljudi, želim, jel, veći broj. Nema smisla da ja napravim promociju i da pozovem sve svoje prijatelje, svoju porodicu. Tako da nisam. Moram da priznam, ima tu straha, da li će neko doći, da li će iko doći, nekako u mojoj glavi, mu neće niko. Što bi neko došao da upozna mene? Ja ne znam. Tako to ide, jeli? I puno ti nekakvih stvari je se izmiješalo i nisam. Nisam imala ni, zaista nisam se raspitivala da sam nešto, nego ono, kad ću promociju, inšallah, nadam se. Ja se tako nadam, hoće li to neko da odradi za mene, da me pozove. Evo ja čekam, ja uporno čekam da neko pošalje meni pozivnicu i da kaže, Hadžera, mi te pozivamo da dođeš, da napraviš svoju promociju u našem gradu, u našem mjestu. To se još nije desilo. Ti vidite da sam u pravu. To se još, znači, nije desilo, odnosno, slaga, moja Adisa, moj posrednik, jel, krivac za moju sreću danas, alhamdulillah. Jes, jela sa mojom konom i sa Enisom koje sam spomenula već i one su počele da dogovaraju, kao i za moju djevojačku već je kad sam se ja udala. One su čekale kada će neki parti, kada će to djevojačko veće, a ja sva od toga. To je moj fah definitivno, bruka naroda. I ja. One su čekale, nisu dočekale i na kraju su mi samo javile, vidi,
taj i taj dan, bolje ti da se nacrtaš. Subhala, bogami. I ja sam se samo pojavila na svoje djevojačko veče i to je to. Allah mi nagradio. Baš, i to sam, pitale su me, moram da priznam, rekli su pozivnice, rekla sam, molim vas, samo malo intimni neki krug ljudi koji zaista želim da to bude neki sretni trenutak i neko sretno, lijepo okruženje. Hvala Allah, tako je bilo. Promocije. Kad će promocije? Ja čekam. Stvarno, nikako ono same da se organizuju. Javila sam se, a nisi rekla kao, ok, stvarno, trebala bih da nešto radim po tom pitanju, kao jesi ti naslušala. One su sjedle, pile kafu i rekle, ova se pokrenuti neće, idemo to mi da odradimo za nju. Tako da su, eto, prva ta neka promocija, jeli, inšallah će da bude u petak u Bogošći u kinosali. Moja, ono što sam ja zamišljala nekad ako bih radila promocije, ideja je bila da to bude visoko, medresa, mislila sam na amfiteatar u medresi, nekako tu mi ima neku simboliku, ima mi tu neku notu domaćeg, notu mog, prisnog, to je moje bilo nekada i moje tu, Boga, ja ne znam ko je išao u medresu, zna da smo je mi učenici gradili. Znači, imali smo redovno taj neki fond koji smo dopunjavali, učestvovali smo, bili smo vakifi u svakom trenutku, što silom, što milom. Alhamdulillah. Tako da je to moj teren, moj prostor, nekako lijepo to doživljavam. Pa sam zaista željela da moja promocija prva, recimo, bude u medresi, čak sa učenicama. Moja Ajša je ponijela jednu knjigu, drugu knjigu, tako da to djevojke, par knjiga je nosila, pročita, da, ide druga, treća, neka kaže ja ću je zadržat i tako je išlo. Hvala Allahu, sad su na čitanju druge knjige. Alhamdulillah, nekako sam, moja želja je zaista bila da to bude u medresi, da to bude prva ta neka promocija za učenice medresi, a onda bih išla sa ostalim narodom, jel, da se nađemo tu. I malo sam razgovarala sa svojom prijateljicom Majlom koja je odgajatelj dole, pa mi je rekla, mi se preseli u veliku salu, a ti hoćeš ovamo kod nas. Pa sama ta rečenica, velika sala, i automatski izaziva neku anksioznost, neki strah. Ja, velika sala, ko će napuniti tu salu? Ako bude manje ljudi, to odmah automatski neuspjeh. I sad znam zašto nisam radila te promocije. Mora insan poravnit, mora insan raščistit sam sa sobom i sjetit se obećanja mojih da ćemo imati večeri zagrljaja, jel? Moraju žene da se uvjere da sam ja danas dobro i da sam ja danas, hvala Allahu, sretna, tako da prva knjiga je davna prošlost, hvala Allahu, gospodaru svjetova, dželali odavno nema, hanume, alhamdulillah, isto tako nema. Imaju neki novi ljudi u mom okruženju, ima neka sreća, neka ljepota i trebalo bi da se to vidi, da se napravi neka cjelina, da se to sve zaokruži, da se stavi tačka na Hadžerin život, jeli? Mada sada i kogod je pročitao, jeli, novo ruho, pita me, odnosno kazuju mi, nastavi pisat. Ono što ja govorim, nemojte molim vas, nemojte molim vas da pišem više, bar ne o sebi. Bar ne o sebi. Ja bi pisala nekim drugim ljudima, a što se mene tiče, neka mene na ovome na čemu jesam, ja rab leke alhamd, nek nastavi ovako do kraja života. Lijep kraj, ja rab leke alhamd. Dakle, ja sam samo htjela da vas pozovem, a pričam o čemu sve ne, o haljini, o svom ćošku, o obrvama. Dakle, petak inšallah. Da se ozbiljim, napašće me moj menadžer. Da, ja zaista želim da kažem, obavijestim i vas i Adisu. Koliko god se ona šalila i mislila da se ja šalim, ja sam, Boga mi, ozbiljna. Ja sam nju uhvatila i napisala dobrovoljac. Rekla sam joj da je ona moj menadžer. Dakle, organizovala mi je jednu promociju. Mislim da nekako nema smisla sad da ja zivkam i da ja pitam ljude, eto, ja bi da držim svoju promociju. Meni to nekako nije mi prirodno, ali zaista nema smisla da ja sad sedim da čekam da mene ljudi pozovu. Zato
je divan naziv menadžer ili personalni asistent. Ja sam je, Boga mi, napravila vizitku i stavila da je personalni asistent moj. Ali ona misli da se ja šalim. Ovim putem poručujem Adisi Vinekaj da se ja, Boga mi, ne šalim. Ti si moj menadžer, ja te molim da nakon Vogošće nastaviš sa organizacijama promocija u Zenici, inšallah, to planiram sljedeće, u Visokom, Krajinu jedva čekam. Mislim da je malo to izvan domena moja Adise Krajina, tako da eto ovim putem pozivam i Krajinu da se neko javi, da me pozove, molim vas, ja ne znam šta da radim. Pozovite me, samo mi dajte lokaciju, a ja ću tamo da kažem, ja dolazim tu i tu. Na kraju, ako ne bude ništa od Krajine, Allah mi, kod mog brata ispod kuće, dakle Bihać, ima pukla, znači, livada ovako dva duluma, ja mislim da imaju do... Saberemo se lijepo tu, ako bude malo sunca, dekicu prostremo i tu sjedimo. Mislim, što da ne? Evo, Allah ti, što da ne? Ja sam za. O, Bože. Toliko se ismija, glava mi je nekako na sve strane. Mislim, nije na sve strane, Boga mi, di se radi posao, samo mi javlja, evo to, evo to, evo to, gotovo da je Allah nagradi, završava sve. Ali eto, moje misli su naravno usto. Ali sam, eto, drago mi je, mnogo mi je drago da ću, inšallah, imati priliku da sjednem sa svima vama i sa svima vama, sa vama koji ćete doći, ja, sa svima vama koji gledate. Da ćemo se vidjeti oči u oči i inšallah da ćete vi zaokružiti taj dio gdje prihvatiti da sam ja u stvari danas sretna i da ja ne nosim tu težinu neku prošlosti i da je mene prošlost obilježila. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, ja sam danas alhamdulillah sretna i tada kada sam bila, da kažem, tužna i u najvećem deveru u svom, bila sam vesela, bila sam nasmijana, hvala Allahu, gospodaru svjetova. Mislila sam da ću ovaj video da strpam još ti nekih nasihata ili nešto drugo, ali tražila sam za moje promotore da ih bude više, jel? Da oduzmem samo i sebi pravo na govor, jer ja ako krenem da pričam, mene niko zaustaviti neće. Ali nisam bila u mogućnosti, nisu mi dozvolili, moj menadžer mi nije dozvolio. Tako da, što se tiče osoba koje će biti na promociji, ja ću da kažem, dakle, Zlata i Merijem su bile prvenstveni, izbor. Merijem je bila moj psiholog, odnosno odvela sam Ajšu kod nje na razgovor, ali ostala sam i ja svoju Ajšu. Tako da ona bila nekako prva osoba s kojom sam ja ostvarila tu neku komunikaciju i otvorila dušu, jel, za sve ono što sam prošla. Nekad u međuvremenu, prije nego što sam počela da pišem knjigu, znam da mi je svratila u radnju, samo da se poselam i bila je bolesna, ali je došla da se poselam i da mi kaže da nastavim, da ustrajem. Tako da je ona, eto, simbolično nekako bila taj moj izbor da bude promotor. Što se tiče Zlate, ja ću priznati da je ne poznajem, ali imam divne preporuke za nju. Ona je, dakle, izbor moje Adise, ali spriječene su mi obje da budu tu. Tako da, ostaje moja Emina. Dakle, moja Bibi, ja zaista, ona je spomenuta u obje knjige i bojim se početi išta da o njoj pričam, umanjit će njenu veličinu. Tako da neću da govorim, imate knjigu, inšallah, imat ćete knjigu ispred sebe i vidjet ćete koja je u stvari Emina, a imat ćete priliku ako bude da ju upoznate. Ja se nadam da neću plakati. Adisa Tufo, od nju sam zamišljala, znači, na svojoj nekoj promociji u Sarajevu, kada bude to nešto, sarajevska promocija, da kažem, ovo je nekako ipak Vogošća. Ja zamišljam Vogošću nekako intimnijom, malo prisnijom. Ali eto, kako je Adisa krenula, sumnjam da će to biti nešto intimno. Dakle, Adisu sam zaista zamislila da mi bude promotor u Sarajevu. Zbog svoje profesionalnosti, eto tako ću da kažem, i ona će biti zadužena za taj dio i za taj aspekt što se tiče moje knjige. I Mahira, moja Mahira je dobila knjigu čim je izašla. Uredno je primila i ostavila na ormar.
Ja ne zamjerim Suhanla s njenim životom i sa njenim obavezama i svim što je imala, jer Esed je još uvijek bio živ. Allah mu se smilovao. Nije stigla da je pročita. Onda sam joj se javila i rekla, znam da nisi pročitala knjigu, znači nema smisla da mi govoriš da jesi. Kako sad ja tebe pozovem da ti budeš tamo neki moj promotor, a ti knjigu nisi pročitala? Kaže, pa da završim večeru, Suhanla, pa ću čitati. Jutro s čim sam upalila Wi-Fi, pošto na večer ja kad idem da spavam, gasim Wi-Fi, to je to. Ujutro kad palim telefon, kod mene ding, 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 veselo. Vidim poruke od Mahire. Mahire mi je tražila adresu od Hanume, samo da li je da je nešto pita. Subhanallah. Bila je ljuta i plakala je i miks neke emocije koje ja vjerujem da svi jel, doživite kada čitate mene. Tako da sam Mahire rekla, ne smijem ja sebi dati katedru i 20 minuta nikako. Hajde ti meni budi voditelj. Hajde ti budi neko ko će dočekati te žene, ko će predstaviti jel, te goste. Budi naš domaćin i molim te, ograničit ćemo te na nekih par minuta i to je to. Tako da je Mahira pristala jel, da bude moderator ovog druženja, inšala. Ja sam nekako, baš sam raspoložena. Nisam bila prije nego što sam krenula da snimam, ne znam šta mi je. Molim Allaha da ova energija, ova emocija i ovo što me drži sada bude ako Bog da i u petak. Inšallah, vjerujem da hoće. Aminiću zabranim da plače, Mahira će biti svoja i to je to. Adisa također, treba je neko da nas drži ozbiljnim, da nas drži profesionalnim. Inšallah, očekujem da će biti lijepo druženje i da ćemo se okoristiti ako Bog da govorom, savjetima, nasihatima i pouku. Eto, toliko od mene. Eselamu alaikum.